Cenica Miljana i Bebica napuštaju zadrugu Lazar Čolić, Zola i Miljana Kulić su nastavili svoj razgovor ispred izolacije. Filip Car pokušava da reši sve stvari, dok Nenad Macanović Bebica sve pomno prati. Hoćeš ti reći Bebici kako stoje stvari ili ja da mu kažem, rekao je Car. Zapčela si nešto i trebaš i ja ću započeti, rekao je Zola. Šta ćeš započeti, upitala je Miljana. Odnos neki pogotovo kada izađemo odavde, rekao je Zola. Aha, dobro, započni, rekla je Miljana kroz suze. Šta tebe briga kada si sa Bebicom, upitao je Car. Danas ću da platim kaznu i da idem, ako hoćeš. Platit ću kaznu i za mene i za tebe, rekao je Bebica. Jel pijemo kafu ujutru, upitala je Miljana Zolu. Vidjet ćemo, rekao je Zola. Ništa se nije rešilo, neću vas pustiti. Sada ti kažem, sram te bilo, lažovi foliranci, rekao je Car. Da, lažov si. Što ne kažeš sve što si rekla za njega, što? Ona laže, on je pokriva a ja ispadam budala, dodaje Bebica. Za najnovije vesti iz realitija i estrade kliknite subscribe, like i zvonce, svaki dan najnovije vesti, zato nas zapratite.